I evo nas u drugoj epizodi, mislim nije druga, ali nastavak prošle. Koji humor. Uglavnom, završavamo početak našeg dvorišta, gledam da li imam obova u okolini, da mi da dođe creeper onako i raznese mi kuću. Možemo da napravimo još pet. To ćemo ovdje ovako. Cap, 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 cap. I to bi trebalo sad tako da radi. Mogli bismo da napravimo ogradu. Evo ću ovako. Tuš. Ovo mi ne treba. Ohohohohohoho. Ne bi baš da se kačim s vama. Prodajte mi nešto da pojedem. O. Sad samo se healujem. Vidim da li imam. Ne. Mogu bi drugi sprat da napravim. To bi bilo od velike pomoći. Ili mogu bi u stvari pod... Da vidimo kako će izgledati. O, ne, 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 to nisam hteo, to nisam hteo, to nisam hteo. Dobre. I kako će izgledati od kaldrame. Da, dobro bi izgledalo. Sad samo brzo da ubijem mobove koji su oko moje kućice. Zašto ne mogu da ga udarim? A, nemoj me ubiti, malim te, dobre. O, kako me pogodio. Biš, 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 biš. O, nećeš, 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 nećeš. Postoji vrata, postoji vrata, ulazi unutra i dobri smo. Kako brzo napadaju, mislim, kako brzo udaraju ovim ovom. Beži. Ajde, beži. Beži, beži. Ovako. Pošto sad imamo puno kamena, tako da možemo da radimo šta hoćemo s njim. Cap, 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 cap. Ajde. Tako. E, pa lepo izgleda. U stvari morat ćemo malo da promijenimo, ali to ćemo kasnije. Lepo izgleda, ali ne treba cijela kuća bude od toga. Stavit ćemo drvo ili tako nešto. Kam. Lepa naša kućica. Šta bi mi trebalo? Šta mogu... E, da nisam nastavio drugi krevet. Šta bi sad mogu da uradim? Farmu neću. E, da, mogu ogradu napravim. E, pa za to će nam trebati kamen. E, ovo će biti dovoljno. I previše. Molim vas, samo nemojte da me napadnete. Dok gradim. Jo, nisam se zeznuo. Dobre. Već sam, mislio sam se zeznuo. Ja sam onda me kostur ne vidi. Fak, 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 fak. Jedi, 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 jedi. Challenge će biti da vidimo koliko ću dugo izdržati da ne umrem. U kojoj će epizodi, koja će epizoda odlučiti to da ja moram da umrem. Nemoj. Koliko još? 17 sekundi, ono već mi se dva batak istrošilo. Koji je fazon? Svako mi još kostur dođe. Ili creeper, još bolje. Treba nam armor, da, to bi mogli da napravimo. Vidi ovo, već mi se jedan i po batak istrošio. A, imam još 14 sekundi, kako to moguće? Ne, ovo mi ne treba tu. Pa da, znao sam da sam se zeznuo. A sorry, nisam. Mogu ovako ostaviti. Ajde, dođi, šta je bilo? Nervira. Još mesa, tam da se... Opa, može. E. Ne, ovo mi isto ne treba. Moramo da ogradimo ovo sve. E da, možemo da dobijemo još semenja.
Semenky. A ne, a kako ovak promašim? Tu-tu-tu-tu-tum. Da li će, ovdje nam neće trebati, znači ovako možemo. Samo pregledam da će me neki kostur napasti. Brr, nemoj mi pož... Ja, baš moraš tu da kreneš. Ja, gledaj šta ih je, tri, pa da. Pa normalno, ajde. Ajde i kostur. Šu, koliko ih. Sad kad mi uđu u kuću, paj sad ovo. Aj, ulazi. Ha, ne može me pogodi, haha. Sad je zombije da sačekam. Desno. Evo ga. Uđi. Uđi, uđi. Pa da. Masakr. Glupi zombi. Gluho je Enderman, a šta je? Ajde, paljba. Moram da jedem. Treba da napravim neki put do tamo. Ne moram svaki put okolo, gdje možda vrata, ne, neću vrata. A, experience! Ej, izgleda da svi će zora. U subotu. A danas je subota, hahaha. To je kraj, pola 11, ne, 15 do 11, 13 do 11. Ovo se pokao, hvala Bogu. Aj, vidi ovo. Kako se tako brzo troši? A boli me ovo. Aj, zatvori vrata. Ti mi isto ne trebaš. E. Da zatvorimo sad ovo. Da nas ne mogu više smarati. Ovde. Evo ga. Jedna strana je gotova. Evo, nisam ni trebao niko ograde da pravim. Imam još dva staka ograde. Jaj. Treba sam izda... A dobro, vjerojatno će nam trebati kasnije. 1, 2, 3, 4. Ti mi ne trebaš. I dobro. Da, ako niste znali za farmu može... Tri bloka, ne veze, evo, ovdje ćemo onda probušiti putić. Ajde, šta je? Vi ne čujete ovaj isključen je zvuk. A mrzim me da namještam. Kasnije ću namjestiti da čujete vi Minecraft, ne čujete. Što je šteta, ali nema vjeze. Gde mi je kamen? Kamenko. Morat ću da pjacam. U stvari da, pa treba će meni ograd, ali neće nam trebati ovoliko. Ali opet će nam trebati. O, imam još jedan. Ovako. Ovdje ću mi iskopati još jedan red. I nemam lopatu. Treba će mi lopata. Dobro, imam ovo. Treba će mi mač u stvari. Aj, prvo ću dve lopate napraviti. Sorry, dobro, da. Ne, to je pik, da. I mač. Dobro, it's all good in the hood. Koliko je tu? Jedan, znači dva bloka. Ovako. Mislim da je kuća nije sima, a jasni simetrični. Ovo mi ne treba, ovo će mi trebati. Ovdje ćemo ovako i ovako. Ne, nećemo to tako da stavimo. O, ako bunker, opa. E, da, ovo treba popuniti. Cuku, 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 cuku. Malo samo da popravimo. Ne, dobre. Tako. Ovo da postavimo ovdje. Ovdje će nam trebati jedan putić našeg rudnika. Gdje je naš rudnik? Evo ga ovdje.
tačno ovde. I malo itema od mobova. Ovo da raščistimo. I sad je dobro. Koliko sam sakupio, još 3 semena, to je dobro. Ovde nam je sulaz. Sulaz. Ovako ćemo mi to da bude lijepo napravljeno. Valjda bi sad trebalo lijepo. Sad ćemo vidimo. Da. Pa prvo kad napravi, mislim, nema tu mane. Moja mala nema mane. Dugu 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 dugu. Evo ga. I opet mi treba hrana. Ja ne znam kako se tako brzo trošim. Ovo ćemo ovako staviti. Fali nam jedan sprat i onda ćemo krov da napravimo. Uglavnom, lepo izgleda za sada. Naša kućica. Možda bi nam trebalo ovde koja baklja. Tako, preko noći. Ovde, ne znam šta ću tu da stavim. Možda vrat. E, vidiš. Tu bi mogao vratanca da napravim. Znači, onda mi ovo nije trebalo. A sorry, dobro baš. A sorry, da. Sklonić neće biti lepo onda. Ovako. Onda ćemo ovdje da probušimo još dve rupe. I onda bi i ovdje trebala jedna rupa da ide. Ali ja nemam kamena. Ne, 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 ovo mi ne treba u stvari. O, tu mi treba kamen. I uve smo sve potrošili, skoro sve. Imamo još 3 staka. Tuku, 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 tuku. Ovako i ovako, ovako. Ovako. I tu nam trebaju vrata. Trebali smo proširit ćemo ulaz ovaj. To jest ovaj put. Da bi bilo malo lakše, nekako mi je skučeno jako. Evo ga. E, sad je malo bolje. Tu i ovdje bi mogli. Samo da ne bude tako usko i ovdje smo, ali dobro tu. Ne znam da ću koristiti taj put. Znači, treba nam još jedna vrata i treba će nam drvo, da. Drveta za sada imamo, ali u ograničenim količinama. I to jako smo kratki s drvetom. E, dvoje vrata. Kasnije ćemo, nećemo napraviti, možda i da napravit ćemo metalna zbog mobova koji će doći i lupati. I jako me nervira kad se naveste ovako vrata da su, a ne ovako. Ali dobro, šta da radim. Za sad je lepo. Dobro, trebat će mi... Mogu bi da zasadim sad kaktuse. I to znam kako. Ovde. Tako. I ovde. Da, ovdje je ona rupetina. Ne, ne. Tako ćemo ih posaditi. Kod mene su, ali treba mi pesak. Au, o trećem više pesak. Dobro, imamo pustinju, pored nas nije frka. S peskom jedan fali, imamo i ovo ovdje. I ovdje će nam trebati. Mogli, a neću to da remetim, tu plažicu, pa, a u sve baš me briga za plažu. Evo, ovaj ću skopati. Da, sad bi trebalo da je malo urednije dvorište. Joj, kako sam pametan, nije mi ni trebao taj pesak. Pošto kaktus ne može da ide pored
jedan pored drugog, da. To kad ja isplaniram, sve ide po planu i programu. Ovako. Evo kolika rupčaga. Da, lepo, lepo. I ovdje mi neće ovaj trebati. I neće mi ovaj trebati, nego ćemo ovdje da ih postavimo. Znači ovako. Natrenamo ovo, ovo nam treba. Postavimo P, ovo nam ne treba, pesak. I to bi bilo lepo odrađeno za sada. Ovo ispod ograde me nervira što je sa zemljom, tako da ću postaviti ovdje kamen. I ovdje možemo isto kamen da postavimo da bi bilo još lepše. I opet ova rupčaga koju bolje sam odmah celu popunio. I ponestaje nam kamena. Nice. Ovdje možemo da napravimo neku nešto. Mogli bismo da postavimo tu ogradu. Može se prođe između, ne može, super. I ovdje. I ovdje. Tu postavimo baklju. Baklju i baklju. I isto tako i s ove strane. Da bi bila simetrična. Da bi bilo simetrično dvorište. Aj. Lepo je. Morate priznati da mi je lepo dvorište, samo što još uvijek nije završeno. Ovi kaktusi kad izrastu. Ja znam šta ću tu uraditi. Treba mi makaze, ali dobro. To možda sljedeći put, sad nam treba hrana. Što će uvijek i zauvijek biti naš jedini problem. Osim ako ne instaliramo Hexit. Ej, sad čekamo 25 sekundi. To mi najviše nervira kod ovog mesa. Evo, sad će jedan da se istroši, to je pola. Opa, vidi, neće. Neće. Da je normalno namešteno, jeste. Kako je to moguće? 5 sekundi, tek se pola bataka istrošilo. Pa ovo je nevjerovatno. I krenula je kiša, naravno. Kiša je uvijek neophodna. A nama je izraslo jedno ovo. Jedna pšenica. E pa daj, imam još semenja. Mogu da zasadim nešto. 1, 2. Cap. I s ove strane mogu da stavimo. Šta, ne možeš da uđeš, a? A ja tebe mogu da udarim. Ha. Ca. Ali ja nemoj preskočim, ali neću ni da jedem tvoje šugavo meso. I ovdje nisam postavio blok kamena. I ovdje bi mogao isto da stavim blok kamena, to jest dva. Ajde da postavim i ovdje baklju. Znači to je ovaj blok. I to je ovaj blok. I možda bi nam trebalo na kraju. I ovdje. I XP je napolju. Ali se meni približava. Ej, hvala. I još malo pa smo 20. level. Ali nama treba enchanting table. Nadam se. Da, ova. E da, ovaj. Kada ustanete, kiša će prestati pada. Pa pro, mislim, zna se. Ono što sam hteo ovdje da uradim, a dobro, treba će mi makazice za to. A ja odo da ubijem malo mobova, ako to nisu zombi. Evo ovdje se jedan buni. Što ima ovdje ispod?
I evo, krešao mi se Minecraft malo. Ovo je uglavnom šta sam, ja sam ubio samo ovde moba, ovog zombija. I šta sam htio da kažem, lajkujte, subscribeujte, shareujte, pošto moram završiti ovde ovu epizodu. Nadam se da ste uživali i pozdrav!